Okej, čujemo se, da počnemo sa još jednim časom. Počinjem sa ekranom i to ćemo da počnemo sa Octave programom, evo ga ovde, njega ćemo staviti na pola ekrana. Okej, onda ću da krenem u jedan prozor gde će da bude Octave, dakle to će biti Change Directory, šta je ovo, EE2 primeri, EE2 primeri, evo ga, i sad Octave. I ja sam čovjek starog kova, pa ovo je command line interface, evo nas, tu smo. Ctrl L, eto, to je to. E sad šta je problem? Ajde se setimo šta je zadatak. Zadatak je prvo kovo, evo ga, koje je kompletno algebarski degenerisano, kako smo već videli, da probamo da se Octave-om, smatrajući da je L ovoliko i da su ceovi ovoliki, modelujemo i da dobijemo model stanja, koji neće imati jednačene stanja kako ste videli. E sad šta ćemo da uradimo i kako se očekuje da to izvedete koristeći Octave. Evo ga ovde Octave. Ja sam malo uzeo da se igram sa tim i onda sam prvo uradio ovako. NB broj grana je 5. Dakle imamo 5 grana u ovom kolu. 1, 2, 3, 4, 5. To vi možete da uzmete, nacrtate, označite i tako dalje. Ok. Onda broj čvorova je 3. Imamo masu i još 2 čvora. Ajde da pokažemo to. Dakle, jedan čvor, to je ovo ovde, drugi čvor je ovo ovde i masa je treći čvor. Dakle, nn minus 1 je 2, broj dimenzija tablo modela je 12. Šta je to 12? Evo možemo sada to da popravimo. To će biti 2 zvezdica nb plus nm1. Dakle, nnm1, sam to ovako da dodam to, kontrol s. Dakle, da bude u opštem slučaju. NS je broj potencijalnih promenljivih stanja. Dakle, kako sam ja njih dobio? Gledao sam, izbrojao sam reaktivne elemente. I ako nema algebarske degeneracije, svaki reaktivni element dodaje jednu promenljivu stanju. Naravno, na prvi pogled vidite da je kompletna algebarska degeneracija, da će broj promenljivih stanja biti nula. Ali da pođemo sa pretpostavkom koja je vrlo realna, da imate tri stanja i to može parser da vam uradi. Zašto može parser da vam uradi? Pa on samo broji reaktivne elemente. I koliko ima reaktivnih grana, koliko ima reaktivnih elemenata, toliko ima promenljivih stanja i to je to. E sad, šta je ovo npol? To je number of output variables. Zašto je 9? Dakle, to će da bude nt minus ns. Dakle, broj promenljivih u tablom modelu minus ns. Evo sad je to napravljeno da opštije vaš, ja sam zamenio konkretne broje. Druga stvar, ja nisam unosio kao podatke L koliko je, C koliko je i C2 koliko. I onda uzmete i upišete matricu tablo modela. Sad vidite zašto sam ja tablo model toliko forsirao na ovim predavanjima. Zato što se jednačine po tablo modelu jednostavno pišu. Nemate šta da filozofirate, nema stabla, nema grana, nema ništa. Samo uzmete, popišete napone po potencijalima čvorova. Kirchhoffovi zakoni za struje su i ovako i onako trivialni, po čvorovima idete i popišete te zakone. I onda imate još karakteristike elemenata koje samo izlistate. I evo kako to izgleda. Dakle, uzmete, označite gde su koje promenljive, kako je to označavanje išlo, pa to označavanje išlo ne po ovom primjeru, ovaj primjer je jednostavan primjer, nego po složenijem primjeru, evo složeniji primjer, dakle, po ovoj matrici ovde. Ova matrica i matrica koju sam uneo za Octave su iste. Dakle, popišete karakteristike elementa. Dakle, Kirchhoff current law, 1, 2 jednačine. Kirchhoff voltage law, 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, koliko grama, toliko Kirchhoff voltage law jednačina i one se vrlo jednostavno pišu. I karakteristike elementa, kako imate elemente, tako izlistate te karakteristike. Ok. Ovo se, kažem, lako unosi zato što okrećite nula blanko i onda radite, što mi zovemo štrikanje, Ctrl-Z, nego ćemo da uradimo ovo, Ctrl-C, da će ovde da bi Ctrl-V, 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 Ctrl-V. Dakle, ovako pravite nula sa Ctrl-V. Ono bi neki Ctrl-V koji se zatekao iz linkovanja vašeg predavanja u vaš website. Ok, to je to. I šta ćemo da uradimo sledeće? Uradit ćemo reduce draw echelon form. Ok? To je jednostavno Octave. Zato sam izabrao Octave kao programski alat. Koga interesuje, može da uradi još jedan extra credit problem. Dakle, to sam zaboravio. Zašto sam ostavio onaj stari program?
Stari mali primjer sam ostavio da je jedan ekstra kredit problem da napravite reduced draw echelon form za maksimum da radi kako treba za naše slučaje. Druga stvar je da uzmete i da uradite reduced draw echelon form za Python. Dakle, u Pythonu kako bismo to izveli, to bi isto bilo potencijalno interesantno. Treći problem je bio Julie, ali ajde da ne preterujem. Dakle, to je to. I sad šta sam uradio dalje? Onda sam uzeo da nađem gde su pivots. Dakle, samo uzmem i pretražujem gde su pivots. I kako pretražujem? Pretražujem po celom tablo modelu. Dakle, koliko ima tablo model jednačina? Koliko je dimenzija? Dimenzija je nt je jednako ovome i to je bilo 12 čini se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tako, 12. Dakle, pretražujem i pokušavam da ih nađem na dijagonali. Prvo počnem sa 0, pa onda krene i od 1 do nt. I krenem sa dupetljom. Ova dupetlja mi je sitna pokvarenost oktejeva, to ne postoji u MATLAB-u, ali je meni zgodno da imam izlaz na dnu petlje i to oktej muti. I kaže dupetlja, j++. Dakle, šta sam uradio? Dakle, to mislim da MATLAB nema, dakle, inkrementiranje promedija. Dakle, inkrementirao sam j. Dakle, prvi put kad uđem u to, j mi je već jednako i, već mi je jednako 1. I onda pitam da li je te matrice, ovaj reduced tablo system ili tablo state space u reduced draw echelon form od i j jednako 1. Ok, ako jeste, pivot od i je j, dakle to je, našao sam te pivot u kojoj se koloni nalazi, dakle svaka vrsta mora da ima pivot. Jedino je pitanje u kojoj koloni će da bude pivot. U onoj koja je jednaka broju vrste ili u nekoj kasnije, kad imam algebrsku degeneraciju. I onda sam završio posao, idem break, izlazim iz ove. Ako ne, vrtim se u petlji. Uvećam j za 1, dakle pređem na sledeću kolonu i tražim da li je jednak 1. I tako teram sve do mi j ne postane broj tablo modela, dimenzija tablo modela, plus broj promenjivih stanja. Ako ne završim tu, dakle ako slučajno prođem ovde, ovde bi bilo something wrong. Dakle ovde se nešto, najde vidimo sad, dsp, možda ćemo da dođemo i do toga, ali posle ćemo da sklonimo, zato što imam punu algebarsku degeneraciju, pa će ovde baš da bude jednako i jednako i tako dalje. Ok, to je to. Ctrl-S. Dakle, trebalo bi da negde breakne pre toga i da izleti. Aha, ne, kad breakne on izleti na ovo something wrong, dakle, nema da se, neću. Ovo mi neće ništa korisno raditi. Dakle, Ctrl-S. To je to. I tu završim sa for petlje. Šta uradim posle? Prikažem TS, dakle ovu, reduce draw echelon form, tako, i prikažem gde su pivoti. Okay. I onda posle, ako nemam pivote gde treba, moram da uradim neki reordering, moram nešto da uradim ručno, moram da izbacim promenljive koje nisu promenljive stanje. E da vidimo gde smo. Da vidim prvo PVD da li se nalazim u direktorijumu gde treba da se nalazim. Da, ja se nalazim u direktorijumu gde treba da se nalazim. Dakle, to je PAL2. Šta ću da uradim? Ja ću da ranujem dz1 i to prvo kolo, dz1a, pam, tako. E, nije dobro. Zašto? Zato što mi lomi matrice. Dakle, sad ćemo da kažemo ponovno dz1a, mogu sam da se vratim s kraljicom, i evo se. Evo ga, rekao sam ovde dz1a, čekaj, kontrol, i dz1a, tako. I gde ste? Ups, nisam baš postigao ono što sam želao. Prvo, Šta sam postigao? Da vam pokažem koliko ove užasno dosadne i naporne poslove koji su bili mučni za 5x5 sistem, za sistem 12x17 očas posla uradi Octave. Dakle, kao što vidite, to je metod koji je računarski metod. Ono što je ručno teško, linearna algebra da se sprovodi ručno, to se rutinski radi pomoću računara. I odakle, softverski alati u elektronici u vašem programu, zato što ja nisam imao volje da to radim ručno. I evo kako idu pivoti. Prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti. Ups, bez problema devet pivot. Kad onda očekujete ovde pivot, nema ga. Prvi sledeći, nema ga. Prvi sledeći, nema ga. Dakle, tri komada su ispala. To vam je algebarska degeneracija reda 3. Pa onda imam pivot. Ali pogledajte, za razliku od maksime, ovaj pivot je u Octave-u uradio posao, ispucao je gore sve na nulu. Samo,
Oktet vam je numerički program, što će u prevodu reći da imate nulu i imate minus nulu. Dakle, to je ono što je neki broj koji je vrlo blizak nuli, ali nije baš nula i koji vas kod numeričkih algoritama sistematski maltretira. Dakle, to je stvar, taj problem, da li je nešto baš nula ili je blisko nuli, mene užasno muči, to mi je stalni problem sa kojim se srećem u praksi. Ok, onda još jedan pivot i iznad njega su nule, neke su sa plusom, neke su sa minusom i još jedan pivot. Ovi pivoti su vam sve promenljive stanje, one tu kupovi vertikalima, izbacile i izrazile su ih preko dve ulazne promenljive. Ulazne struje i ulaznog napada. Ok. Onda krene onaj program za pretraživanje pivota. I kaže, pivoti su u kolonama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je ono što sam vam pokazao, do 9, to je ova kolona. Pa onda, 10, 11 i 12 nemaju pivote, ali imaju 13, 14 i 15. To 13, 14 i 15 su kolone koje napadaju, koje se množe sa vašim pretpostavljenim promenljivim stanjem. I te kolone vam vaše pretpostavljene promenljive stanje izražavaju u funkciji vaših ulaznih promenljivih. Naprimer, evo ga, dakle, ova 15-ica je izražena kao minus drugi ulazni vektor. Šta je to bilo, taj minus drugi ulazni vektor? Bog sve ti zna, ne sećam se više šta je bilo, da li je to bio napon, struja, šta je, Ovo se sve nalazi na right hand side, dakle, bila su dva. Ovde je ulazna struja, ovde je ulazni napad. Jedan kondenzator, drugi kondenzator kao. Ovde je znak jednako. Dakle, šta imam? Imam da mi je napon drugog kondenzatora minus naponski izvor jednako nulu. Odnosno, da je napon drugog kondenzatora jednak naponskom izvoru. Napon prvog kondenzatora je jednak naponskom izvoru. Struja kalema je jednaka strujnom izvoru. Dakle, ove tri jednačine su jednačine algebarske degenerije. Ok, to je to. I sad našao sam gde su pivoti. Šta ću da uradim sledeće? E, ovo je problem. Cela nauka se zapravo nalazi u ovom poslednjem redu. Kaže ovako, continued after the analysis with the new output vector. Dakle, šta je nov output vector? Sve promenljive stanje koje sam ustanovio da su algebarski degenerisane, izbacim napolje iz promenljivih stanja, to mi nisu promenljive stanje, jer njihov izvod po vremenu ne mogu da izrazim u funkciji vektora promenljivih stanja i vektora ulaznih promenljivih. Njih prebacujem u izlaz. S druge strane, kada njih prebacujem u izlazni vektor, ja njih izražavam u funkciji ulaznih promenljivih. A iz karakteristike elementa će mi se pojaviti da izvod odgovarajuće ulazne promenljive figuriše u kolu kao nova ulazna promenljiva. I šta ćemo dobiti? Pazite ovo. Ovo je malo složenije za razumevanje. Ja sam pokazivao i bojao nekim bojama, to se još uvek vidi. Čekajte, možda mogu da vam pokažem. Jer to je bilo on purpose urađeno. E, kamera, evo ga. Pogledajte ovo. Ovo su kolone koje se prepisuju. Ova kolona, kada zamenim dx vektor, odnosno du2 sa deg, će da bude prebačena ovde. Dakle, to je to. To je to prebacivanje. A ubacit ću novu jednu jednačinu koja potiče od ove ovde jednačine. Dakle, to da li može da se prebaci negde, malo je nezgodno zato što je, može da se prebaci, ali nije mi na lepom mestu. Dakle, hoću da ubacim baš ovde između U1 i V1, pa zbog toga mora da se unese drugačije. Ne znam. Dakle, ja ću neke kolone samo prepisati iz reduced row echelon form, neke ću formirati, neke ću prebaciti na desnu stranu. Hajde vidimo kako to izgleda u praksi. Evo ovako. Prvih 9 je bilo ok. 1, ops, nije bilo ok. 13 je došla na mesto, na mesto druge. Ok, zašto? Zato što je I2 bila struja kalema koja je algebarski degenerisana. Šta je ekvivalent toga u ovoj slici ovde? Ekvivalent toga je da ovu jednačinu prebacim gde sam označio. I to sam ja uradio. Međutim, zašto ja nisam to hteo? Zašto sam zakomplikovao kad sam ovo pričao? Da bi ja sveo to na lepu dijagonalu, ja moram još jednom da uradim reduced row echelon form.
što inače nije big deal, dakle to se rutinski uradi, to nije nikakav problem, ali pošto me to malo košta kad radim na računaru, ja sam to tako uradio na računaru. Međutim, pošto sam vam pre nego što sam pričao kako se radi na računaru, pričao kako se radi na tabli, rekao, neću tako, nego ću ja ručno to da formiram. Tamo mi je jednostavnije da uradim još jednom reduced row echelon form. Dakle, kako to izgleda na primjeru? Ok? To na primjeru izgleda ovako. Ekran, pa idem na primjer, evo ga, kaže ovako, TSO13, dakle tu negde dole će da se nalazi pivot, ali to će reduced row echelon form da mi sredi ponovno. Evo ga ovde taj reduced row echelon form. Pa onda 2, 3, 4, 5, 6, pa onda ubacujem napone na kondenzatorima, 14 i 15, pa onda ide T7, 8, 9, to je to. E sad ovako, ostale su jednačine 16, 17, to su jednačine, sad pravo da kažem, ne znam, gubim se više koje su to kolone i šta je to. Dakle, njih nisam zbrinuo. Dakle, uvek morate da kad prebacujete te kolone, morate da vodite računa da vam se, naravno, ne pojavi dva puta ista. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, pa onda imamo 7, 8, 9, pa imam 10, 11 i 12 će da se pojavljaju tamo, to je posebna priča, pa onda imam 13, 14, 15 i 16, 17. Dakle, to je tu. Svih 17 je tu. Ok. Jeste šta sam uradio dalje? Uradio sam sledeće. Uradio sam, dakle, do 9 smo završili. 16 i 17 su samo prepisane. E sad ide ono prebacivanje na desnu stranu. To prebacivanje na desnu stranu je... To 16 i 17 mislim da su bile jednačine izlaza, ali nemojte da držati za reč baš 100%. Mislim... Da. Ajde, ne veze. Ne, upravo se. Dakle, to su bile one koje su tukle ulazni vektor. U vektor je bio na kolonama 16 i 17. Ok, što imamo dalje? Imamo minus 10, dakle, to je izvod ovog naponskog izvora, i onda strunog izvora, to će da budu napon, i onda imam dve koje se pakuju zajedno, a to je izvod napona, ulaznog napona. E, zašto je taj izvod ulaznog napona na dve kolone? Zato što se pojavljuju dva paralelno vezana kondenzatora. Šta ovde morate da pazite? Ovde morate da pazite da ne ukucate ovako blanko. To bi u računu u okteju bilo potpuno legitimno. Dakle, u okteju, ako kucate 2 plus 2, to vam je 4, kao da ste kucali 2 plus 2. Međutim, ako kod matrice to kucate, onda će vam to shvatiti kao novu kolonu. Dakle, morate da vodite računa oko toga, tako to je meni prilično standardni problem. Da li ovu matricu treba da prikažem ili ne treba da prikažem? Ajde, neka prikažem, neću da stavim tačku zapeta za sada. Onda nju RRF-ujem i prikažem je RRF-ovo. Ok, to je to. I na kraju ću da izdvojim kako mi izgleda D matrica. A to su kolone 13, 14, 15 i 16 od ove matrice TS2, RRF. Ok, hajde da pustimo to još jednom i da vidimo šta imamo tu. Ne 2 plus 2, nego da pustim domaći zadatak. Pivote sam našao. Onda sam formirao novu matricu. Dakle, to formiranje nove matrice zahteva novo RRF. To tako, TS2. Negde smo ubacili neku kolonu koja je problematična, mislim da je to na I2 već bilo. Jeste, evo je 13-ica. I pogledajte kako se to vidi u tom slučaju. Evo vidite, vidite ovde minus 1 koji se javlja. Dakle, to je nasleđe te ubačene kolone. Ovo je isto ubačena kolona, čini mi se. Ovo je takođe ubačena, pa onda idu ove koje su normalne. Dakle, to je sad sve reorderovano. I to je posle toga počas posle RRF. I onda, dakle, ovaj TS2 ne moramo čak ni da prikazujemo više. Ja ću ovde sam da stavim tačku zapetu, kontrolesujem to. Ovo se već malo teško prati, to mi je jasno, ali kada budete radili domaći zadatak, možda ćete želiti da se vratite na ovo. I pogledajte šta je sad rezultat. TS2 RRF. Pogledajte po dijagonali gde su pivoti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pivota. Dakle, svi pivoti koji treba da se nađu, da se nalaze ovo. I to je to. I sve vam je izraženo kako treba da bude izraženo. Funkciji ulaznog napona, ulazne struje, ulaznog napona, izvoda ulazne struje, izvoda ulaznog napona. I evo vam je na kraju matrica D.
Dakle, ovo vam je način kako možete potpuno formalno da dobijete sistem jednačina stanja. Ono što može da bude ekstenzija, to je čak možda i master rad, da ovaj sistem rešavanja kola koji ima dio algebarsku degeneraciju, koju sam vam ja ispričao, opišete i uprogramirate u jednom, dva programska jezika. Dakle, to može čak i master rad. Koga interesuje da radi takve mastere, naravno. Gde smo sad? Još sam nešto mi je palo na pamet. Pogledajte ovde ovaj pivot. Ok? To je to. To je to, to je to, to je to. Ovo je tragač pivota. Ja ću taj tragač pivota da ubacim ovde. Dakle, ovde ću da samo... samo to ovako, pivot. Dobro. I sad, koja će matrica biti? TS2RRF. Ne TSRRF, nego TS2RRF. I to neka budu pivot 2 i ovde neka budu pivot 2 i TSRRF to sam ja iskopirao verovatno nešto što mi ne treba ovde i ovaj pivot će biti potrebni i onda imam D kontrola se. E, ajde sad ako ovo radi da vam pokažem časkom, vratimo se još jednom. Šta je bilo pojete? TS2RRF. Evo je reducer u vašem kolu. Gde su pivoti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ups. 12. Izgleda da sam uzeo pogrešnu matricu, dakle očekivao sam da bude TS2RRF. Ne znam, morat ću da uzmem disdebagu to. Dakle, negde sam napravio bug, očekivao sam da će pivoti da budu onako kako bi trebalo da budu. Samo da vidim gde su. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Dakle, iz nekog razloga je došlo do ovog problema, to moram da izdebagujem kasnije. Dakle, kao što vidite, nije baš uvek dobro raditi improvizacije. I sad ćemo tu improvizaciju da sklonimo. I to je to, Ctrl S ne, vratim se još jednom, dopustim da vidim da li file radi. File izgleda da radi, dakle to je to. E, izvinjavam se zbog ovoga, to je bila improvizacija trenutka, bit će sređeno do vaših domaćih zadataka. Dakle, da se vratimo na tablu i da se vratimo na domaće zadatke. Tablo, evo kamera. Evo nas, dobili smo se vremena, počet ćemo da radimo ono što smo planirali. Dakle, malo se zakomplikovalo sada na kraju s ovim jednačinama stanja, ali jednačine stanja su vam važne. S druge strane, ta priča o jednačinama stanja nije pokrivena u literaturi. Nećete baš mnogo lako da nađete algebarsku degeneraciju ovako detaljno gnjavljenu, a to sam morao da uradim zato što mi imamo takva kola sa algebarskom degeneracijom, kao što imamo kola koja nemaju povezan graf. Dakle, sve ono što teorija kola ne voli da proučava, kod nas realno postoji. Domaći zadaci. Sutra, to će biti i ponedeljak, će da vam osvanu domaće zadaci u neko doba, 1, 2 i 3. Možda će da bude još i neki ekstra kredit problem za one koji su zainteresovani, a rešavanje kola koje imaju algebarsku degeneraciju, što simbolički, što numerički, može da bude jedan master rad, pa ako nekog interesuje, neka se javi, to ćemo da formulišemo kada dođe vreme za to, kada položite ispit ili kako već to ide, ne znam ja. Ok, nešto mi štuca računar, imam kašljenje u slici, ali to je tako kad otvorim više prozora. Ups, iako niste verovali da će biti gotovo, teorija kola i simulacije su gotove. Kasnim otprilike 1,5 čas u odnosu na plan, 1,5 čas tačno kasnim, ali u principu to i nije tako loše. Mislim da sada imate solidnu osnovu. I zašto je ovo pričano, vidjet ćete sada, jer će sve da se složi. Dakle, nijedna od ovih tema nije slučajno stavljena, sve one će biti korišćene u priči koja sledi. Ok, nastavak posle brisanja table. Ok, nastavljamo, pa zapravo nije da nastavljamo, nego počinjemo. Dakle, naša sledeća tema je state, space, averaging. Autor toga je Slobodan Ćuk. U svom doktoratu iz 1977. 1970, neka bude osma, neka bude godinu mlađa, nije ništa strašno. Recimo, možda i 1977. ali tu ne.
Dakle, u njegovom doktoratu, jedno pet doktorata bi danas mogli da izvučete iz toga, i on, taj doktorat je promenio energetsku elektroniku. On je pretvorio energetsku elektroniku od zanata u nauku. Dakle, glavna stvar je state space averaging, međutim, tu je glavna stvar state space. Kako smo radili pre ovog? Ja naravno se ne sećam kako sam vama predavao upravljanje na energetskoj elektronici, vama sam još i predavao, prošloj generaciji nisam predavao, jer je bila korona, a vama je nešto predavano, ne znam kako. Međutim, ono što se predaje na EE1 je circuit averaging. I to je par godina prije Ćuka smislio Jim Wester. Možda je neka 1972. ili tako nešto, međutim, na Caltechu postoji ta teza i može da se downloaduje. Ja sam to pominjao na predavanjima ove godine iz energetske elektronike, jer sam ove godine, pošto je korona, pa jako zgodno, pošto snimam, pa mogu da menjam predavanja, mogu da nešto uradim, uveo sam tu celu priču. Međutim, šta je problem kod circuit averaginga? Problem su stvari koje su paraziti. Prvo, upravljanje, u doba kad sam ja studirao, upravljanje konvertorima gotovo niko da nije predavao. To je bilo neki black magic koji niko nije hteo da dira. Ako neko piše nekakvu teoriju, piše neke jednačine, dosta često te jednačine nisu odgovarale fizičkoj realnosti. Svima je to bio cilj da na neki način izmodeluju. Dakle, to je jedna stvar. Zašto to nisu radili ljudi? Zato što parazitni elementi, a to će motivacioni primer da vam pokaže, parazitni elementi igraju veliku ulogu. A te parazitne elemente sa circuit averagingom nije bilo tako jednostavno uzeti u razmatranje. Moguće je, ali je malo složenije nego sa state space averagingom. S druge strane, state space averaging, a state space sam vam već spomenuo, je, zašto sam vam ga pričao ovako detaljno na ovom predmetu, state space postaje popularan 1.9.6x. Čekajte polako, čemu je stvar? Hajde ovako, da vidimo prvo šta imate u sistemima automatskog upravljanja. Dakle, sistemi automatskog upravljanja. Kako se projektuje petlja regulacije? Prvi metod koji je nastao je zasnovan na Nyquistovom kriterijumu, odnosno još pre toga na Barkhausenovom kriterijumu, i to je loop shaping. I on se svodi da nađete marginu faze. To je suština. Neko kaže postoji gain margin, dakle margina pojačanja, onda postoji neki pojam stability margin koji je generalizacija toga, ali se numerički teško, matematički se teško formuliše, to je najkraće rastojanje do tačke koju ako obuhvatite Nyquistovom krivom, onda ćete imati nestabilnost, ali u svakom slučaju to vam je negde zona Nyquist i to vam je negde 1932. ili tu negde, dakle otprilike 30. godine prošlog veka. Drugi metod je root locus. To ono što sam ja pričao kada sam vam pričao oscilator sa Vinovim mostom na analognoj elektronici, ali sam ispričao samo jedan poseban slučaj, nisam vam to generalizovao. Oni koji su slušali linearnu elektroniku, Željko Aleksić pre nego što je otišao u penziju, to lepo uradio, konačno je to ušlo u predavanje. Mislim da i Goran Savić sada to isto predaje na isti način. Dakle, root locus bi trebalo oni koji su linearnu elektroniku slušali da znaju. Root locus je napravio tip koji se zove Walter Evans. 1948. godine. Dakle, prilično kasno. Nije baš nov. Nije nov metod sigurno, ali očekujete da je tako nešto bilo maltene u 19. veku posle. I treći metod je state space, koji je u suštini najjednostavniji. I on je nastao negde 1906x godine. U čemu je problem? Zašto je nastao tako kasno? Zato što za state space su potrebni računari. Ručno da se tučete s onom matricom koju sam vam pokazao na ovom času, pa gde ja se izgubim koji sam pisao tu matricu danas i ukucavao u računar, šta je ovo, šta je ono, gde je ovo, gde je ono, a možete misliti da ja radim pivote ručno na takvoj matrici, nema šanse. I naravno state space niko do pojave računara i široke dostupnosti računara nije koristio. To postaje aktualno u automatici 60-ih.
automatike, a Slobodan Ćuk je ovde završio automatiku. I on, zapravo, smer je bio automatika na tehničkoj fizici tada. To je sve bilo potpuno različito od onoga kako je sada. I pošto je imao sreću da ga ne prime ovde za asistenta, napravio je karijeru. Kolega koji je bio, po mišljenju komisije, bolji izbor za njih, nije napravio ni približno, dakle, nije napravio nešto značajno, ali Ćuk je napravio energetsku elektroniku, je napravio baš onako velike stvari i doveo do toga da se mi zainteresujemo za energetsku elektroniku, pa je moj advisor doktorirao Dragan Maksimović kod njega, pa sam ja doktorirao u Boulderu kod Dragana Maksimovića i tako dalje. Dakle, šta mi je potreban sastojak? Potreban sastojak su računari. Drugo pitanje, a zašto je problem sa circuit averageom? Šta je problem sa tim parazitnim momentima? Evo, ajde pogledamo jedan klasičan primjer. 10 volti, jedan prekidač, jedna dioda, sve idealno, neću ništa da filozofiram sada, ovo je L. Ovde će da bude kondenzator, ovde će da mi bude potrošač. I sad kaže ovako, ovde hoću da bude plus minus 5 volti, znači duty ratio će da bude 0.5, pošto je sve idealno. Hoću da mi bude delta I L, peak to peak, jednako 1 amper. I hoću da mi FS bude jednako 100 kHz. Ok? Vaš, imam nešto. Koliko je L? L je jednako. Kako mi izgleda VL? VL mi je jednako. Plus 5 volti tokom S on i minus 5 volti tokom S off. U kontinuijskom dakle vodu, samo to razmatram sada. Aha. Koliko mi je TS, perioda prekidanja, mi je jednaka 10 mikrosekundi. Koliko mi je DTS, DTS je jednako 5 mikrosekundi. Koliko mi je lambda na kalemu dok je uključen prekidač? Lambda je jednako 5 volti puta 5 mikrosekundi, što je jednako 25 mikrovebera. Aha, dobro. Koliko mi je L? L mi je jednako lambda je jednako L puta delta I L. Delta I L imam. Dakle, L će biti jednako 25 mikrovebera po koliko? Koliko mi je delta, delta sam rekao 1 amper. Dakle, to će biti jednako 25 mikrohenri. Ok, to mi je 25 mikrohenri. I to se događa na 100 kHz. I to je ono što želim. Ja uzmem i zaberem neki kalem iz neke fioke, nešto, pošto sam predavao energetsku elektroniku 1, ovde mi se zatekla jedna kutija, izaberem neki kalem, ovo su izgleda više kondenzatori, evo neki virt ili tako nešto, dakle, to izgleda otprilike ovako, sad će ovde ovaj autofokus da to verovatno snimi, dakle, to su ove kockice, neku imam izvađenu, ovde nemam, ali imam negde, gore, da ne spuštam to sada, dakle, evo, jedan malo veći kalem, kako izgleda, dakle, to je to. I vi uzmete kalem koji ima 25 mikrohendrija za vašu struju koliko vam treba. Međutim, buy one, get one free. Dobili ste uz ovaj kalem RL, koji je jednako, na primjer, 0.1, što i nije tako loša stvar. Ok, super. Kolika je, to je redna odgovornost. Dakle, moj kalem, zapravo, ovo L, nažalost nije to, nego ovo RL puta, nije puta, nego na red sa tim ovo L. Ok. Koliko je CTL? CTL vam je jednako 0.1 ohm plus 25 mikrohendrija puta J ohm. Dobro. Baš. E sad, šta mene interesuje? Mene interesuje da radim upravljanje. A to upravljanje mora da mi potisne ripple od ovih 10 volti. A gde mi je ripple od 10 volti? Ripple od 10 volti mi je na 100 Hz, ako je dvostrano ispravljena sinusoida. Dakle, mene interesuje ovo CTL. Kako se on ponaša na 100 Hz? Ako vi radite kao dobar automatičar, a da, naravno, to je kalem, naravno, to je znači S puta L, što je S puta 20 S puta 25 mikrohendrija. Mi ćete imati da stavimo konkretne brojeve i za to će mi pomoći drugi prozor i pomoći će i rotate. Ok, dakle, ja sada menjam ekran na ekran, pređem na octave, oho, još uvek je sve isto, clear all, dakle ništa mi više ne treba, control L, sad smo obrisali prethodni čas ili početak ovog časa. I šta ima? Ima da je RL, RL jednako 0.1 ohm. Ok. Ima da je L jednako 25 A-6, 25 mikrohendrija.
I što mene interesuje? Mene interesuje omega, omega koji će da bude jednako 2 zvezdica pi zvezdica 100 Hz. Ovo se u praksi radi tačno ovako, dakle, ovo je potpuna improvizacija sada na licu mesta. I mene interesuje koliko omega L, omega zvezdica L. A koliko je R? Nije R, nego R. I vidite šta je mali problem? R, L. Ajde napravimo to, od toga jednu matricu. Prvo će da bude omega zvezdica L, pa će onda ispod toga da bude R, L. Ok? To je to. Vi vidite kolika je impedansa vaše kalene i vi vidite kolika je vaša otvornost. Dakle, šta je poenta? Poenta je da vaša vizija i vaše jednačenje koje sam ja uredno izvodio kod vas za potrebe polaganja ispita i razumevanja nekih opštih stvari, gde mi je flomaster? Evo ga ovde. Totalni failer imaju. Dakle, vi ćete na 100 Hz da dobijete da vam je ova komponenta 0.01 pa nešto ohm. Dakle, za red veličine ispod otpornosti. Dakle, na frekvenciji koja vam je od esencijalnog značaja da suzbijete ripple ulaznog napona kada radite upravljanje, vi vidite da vam dominira otpornost kalema u odnosu na samu induktivnost. I zbog toga one jednačine drugog reda koje sam vam pričao, primite sa krajnjom rezervom. One su ovako lepe da se izvode jednačine, zato na njima nije mnogo ni insistirano, ali vama je jedna mala parazitna otpornost upropasti celu stvar. Šta ćete vi da uradite u praksi? U praksi ni ne znate kolika je ta otpornost, jer ako vam 0,1 ohm ovoliko znači, možete da zamislite koja radost je od toga da li ste zalemili bolje ili gore, kako je urađena štampa, onda morate da izmerite frekvencijsku karakteristiku vašeg plenta, vašeg odziva, vaše funkcije prenosa, vašeg konvertora. Koje funkcije prenosa, to ćemo da pričamo malo kasnije. A kako to radite? Pa pogledajte električne merenja. Sećate se vežbe, mislim da je bila broj 6, snimanje frekvencijskih karakteristika. Za šta je to rađeno? Za ovo. Dakle, da upravo se ovakve stvari ulove i da vi vidite kakva je vaša stvarna frekvencijska karakteristika. I one rezonanse koje ste imali na energetskoj elektronici 1, one su prilično wishful thinking, one vam se nikad neće desiti, sva sreća što vam se neće desiti. Desit će vam se negde gde ne treba, ali u svakom slučaju parazitni elementi igraju veliku ulogu. I circuit averaging može to da obuhvati, ali nije tako jednostavno. State space averaging može to da uradi trivijalno. Ok, to je to. Ljudim, šta je problem kod state space averaginga? Evo, šta imamo ovde? Možemo sad to da uradimo kao sitnu pripremu, pošto još imam malo minuta. Kaže sledeće, aha, ja ovde imam kondenzator i imam kao, je li tako? I kakva ja kola imam? Dakle, imam prvo stanje gde imam uključen prekidač, dakle, to je S on. Onda imam V in, to će da bude promenljivo, da kažem, u opštom slučaju, to će biti neka ulazna promenljiva. Ovde će biti IL, ovo je to IL je potencijalno promenljivo stanje. Drugo potencijalno promenljivo stanje je plus minus VC, ovo je C. I ovde imam I out. Kako izgledaju jednačine stanja? Jednačine stanja izgledaju ovako. Aha. Koliko je VL? VL je jednako. Treba da izrazim taj VL u funkciji struje IL i u funkciji napona VC i ulaznih promenljivih V, I, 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 out. Ajde prvo da vidimo šta je to. X vektor će mi biti IL, VC. Moram da definišem da bi znao šta ide prvo, šta ide drugo. U vektor, naravno, pod pretpostavkom da nema algebarske degeneracije. Ako ima algebarske degeneracije, kad je ulovim, ja ću morati da počistim iz X vektora ono što je algebarske degeneracije. U vektor će mi biti V in i I out. I šta mene sad interesuje? VL. Šta mi je taj VL? VL je jednako L, D I L po DT. Zato sam tu ko promenio u stanje hteo prvo da izrazim. To će biti jednako. Šta imamo ovde? V in minus VC. Super, ovo sam završio. Onda IC je druga ko promenio stanje. To je C, D, VC po DT. I to je jednako I L minus I out. I L minus I out. Aha, super. To je to. Jel imam algebarsku degeneraciju? Nemam. Ja ovo bez muke mogu da izrazim sve. Super. Dakle, ja imam za početak da je D po DT od ILVC jednako
neka matrica koju ću sad časkom da popunim, puta IL, VC, plus neka matrica koju ću sada časkom da popunim, puta V in i out. Okay. To je to. Hajde da popunimo to. Dakle, IL 0, VC minus 1, VC, dobro, minus 1, dobro, VC je jednako, pardon, moram to sve još da podelim sa L, znači bit će minus 1 sa L, šta je opalo dole? Uf, ovo najviše volim kad nešto, evo ga. Dobro, bio je flomaster, volim kad čujem da nešto padne, a ne znam šta je palo. Dakle, evo ga ovako, 1 sa L. Onda, VC, ne, ajde da završimo celo. Dakle, to je VC je zbrinuto, V ime nije zbrinuto, ovde će biti 1 kroz L, ovde će biti 0. Ovo podelim sa C, načinu da ne zaboravim to. DVC po DT će da bude jednako. IL, IL 1 kroz C. Pa onda imam ovde 0, pa onda imam ovde 0, pa ovde imam minus 1 sa C, minus 1 sa C. Ovo ovde je A matrica, ovo ovde je B matrica. Okay? Tu matricu ću da zovem A1 i ovu ću da zovem B1. Zašto? Zato što će postoji A2 i B2. Ovo ovde je naravno moj X vektor, to smo znali. Ovo ovde je U vektor, nema algebarske degeneracije. Za algebarsku degeneraciju ćete morati da sačekate discontinuous conduction moment. I to je to. Šta je problem? Ovde smo to rutinski uradili. Ali ako imate RL, ako imate ekvivalentnu serijsku otpornost kondenzatora, što imate? Dakle, i to vrlo merljivo, što se vidi na vašim predavanjima iz merenja, čak i postoje ovaj deo laboratorijske vežbe koji se time bavi. I onda još možda imate otpornost prekidača, možda neku parazitnu kapacitivnost ili koje šta drugo, komplikuje se pisanje sistema jednačina stanja. Zato je bilo zgodno da imamo formalni sistem za pravljenje jednačina stanja, o čemu sam vam pričao. Ok, drugo stanje jeste ovako. S je ovo. I tada imam da mi je kalem, ovo je L, ovo je IL, vezan za masu. Pretpostavljam da je idealna dioda. Naravno, mogu li da vam kažem, nema šta da mogu, pad napona na diodi, igra ulogu, otpornost diode igra ulogu. Pazite ovaj 0,1 ohm do čega vam je doveo. Doveo je do toga da na frekvenciji od vašeg esencijalnog značaja za projektovanje i upravljanja induktivnost kalema igra nikakvu ulogu u poređenju sa rednom otpornošću. I to drastično menja stvari. Ok, dakle, ovo je isto romansirana biografija, dakle nije baš tačan model. Ovo je C, ovde će biti i C koji mi ne treba ništa, ovo je VC, to su trebali kao biće rezultat, i ovde će biti i out. Ono što je dobro, to je da mi VIN ovde ne figuriše nigde. A, mogu da ga nacrtam. Mogu da ga nacrtam SOF, gde ću napišem to SOF, mogu da ga nacrtam ovako. Malo ćemo da zbijemo ovde, evo ga, plus VIN, i ovde će da bude kružić, a ovde neka bude strelica i in. A ovde neka bude i in. Zašto i in? To će da bude jednačina izlaza. Posle ćemo da dopišemo jednačina izlaza. Ok, da napišem jednačinu stanja za ovaj slučaj. Jednačina stanja za ovaj slučaj kaže ovako. Aha. VL je jednako L DIL po DT, što je jednako minus VC. A IC je jednako C DVC po DT, što je jednako IL, isto kao što je bilo gore, IL minus i out. I sad imam da je D po DT pod ILVC jednako, ups, 0, minus 1 sa L, minus 1 sa L. Onda će ovde biti 1 sa C i ovde će biti 0, dakle potpuno iste vrednosti, ništa se ne menja, puta ILVC. Ovo sam napisao zato što znam tačno što treba dobijem i onda hoću da uradim još jedan korak unapred, što nije trebalo raditi, dakle plus, e ovde će biti matrica koju ćemo da se pravimo da je nepoznata, ovde će biti V in, ovde će biti I out. Mislim da mi je sada jasno zašto sam menjao kameru da biste ovo ovde videli, jer će jednačine početi da se komplikuje. E sad, V in, V in, gde figuriše ovde u gornje jednačine V in? Nigde, 0, 0. Gde figuriše i out, u donjoj jednačini će da figuriše ovde kao minus 1 sa c, kao što figuriše ovde i ovde 0. I to je to. Kako izgledaju matrice? Ups.
ovo je matrica A2. Ovo je i dalje vaš x vektor, ovo je i dalje vaš x vektor, ovo je vaša B2 matrica i ovde će biti vaš vektor U. Super. Šta nisam uradio? Nisam uradio izlaz, jednačine izlaza. To sam zaboravio, pa pošto ne mogu da brišem po tabli kao što mogu da uradim u računaru, dakle, tako je izgleda. Dakle, pojačao sam hemiju za brisanje table, pa je briše čak i više nego dobro. Pa moramo da menjamo s vremena na vreme i krpu, jer se zapravlja fantastičnom brzinom. Aga. Ljudi, excuse me, ostalo još da napišemo jednačine izlaza. Jednačine izlaza kažu sledeće. Dakle, stanje 1. Šta kaže jednačine izlaza? Prvo, neću da pišem sve moguće promenljive, nego ću da izbacim napolje neke koje mi ne treba. Ja ću da proglasim da je moj y vektor jednak. Dakle, ovo nije samo za prvo stanje, nego će biti uvek na snazi. Neću da obrišem. Y vektor ja proglašavam da će da bude šta? V out, to mi je najvažniji parametar, i i i. Dakle, to je ovo uobičajeno što vam karakteriše konverter. Aha, dobro, to je to. Ja sam to treba da dobijem u funkciji promenljivih stanja i u funkciji ulaznih promenljivih. Dakle, u prvom slučaju dobijem da je y vektor, dakle da je v out, i in, jednako. Evo ga. Ovde će biti i L, V, C, plus, ovde će biti neka druga matrica, i ovde treba da bude ulazni vektor, V, in, i out. Ok, super. Dakle, u prvom slučaju, koliko je V out? V out je isto što je V, C. Dakle, ovde pišem 1, ovde pišem 0, ovde pišem 0, ovde pišem 0. Onda, šta je i in? To je i L. Dakle, ovde je 1, 0, 0, 0. Ok. Ovo ovde će da bude C1, ovo ovde će da bude D1, ovo je vaš x vektor, ovo je vaš u vektor i ovo je vaš y vektor. U drugom slučaju ću da dobijem da je v out i in jednako matrica puta il vc plus matrica koja će opet biti sve na uglavnom veze, V in i out. Ok? I ajde sad da vidimo koliko je V out i dalje je samo VC. Dakle, 1, 0, 0, 0. Koliko je i in? I in je jednako 0. Super. 0, 0, 0, 0. Ovo ovde će biti C2. Ovo ovde je x vektor. Ovo ovde je D2. Ovo ovde je u vektor i ovo ovde će biti vaš y vektor. Nije baš vitičasta zagrada, lepo napisano, međutim razumete šta je. Dakle, to ono što sam zaboravio. Dakle, ovo je za slučaj kad je s on, ovo je za slučaj kad je s off. Dakle, evo vam redukovanih jednačina izlaza, poizbacio sam promenljive koje me ne zanimaju, to ćete uvek da radite, i evo ih jednačine stanja. Naravno, za idealan slučaj. Šta je problem? Problem je što ovde ste, kao, čekaj, to je VC, što nisam odmah pisao VAlt. Pa, ima razlog. Zato što VAlt će da se razlikuje ako imate SR. Ako imate SR, dobit ćete da vam je VAlt jednako promenljivo stanje VC plus SR, dakle to je jedna otpornost, puta IC. I to menje jednačino stanje. S druge strane, napon na kalemu će biti različit ako imate neke redne otpornosti. I ovo je bila prilična fizikalija za idealan slučaj. Možete da zamislite slučaj sa parazitnim otpornostima. I to naravno niko nije hteo da radi dok se nisu pojavili računari. Sledeća stvar je, polako, kakav je ovaj sistem? Ovo je switched sistem. Dakle, ja imam stanje 1, pa onda ide stanje 2. Kako ja to da svedem na zajednički model stanja? Kako da iskoristim sistem teoriju sistema, linearnih sistema automatskog upravljanja za upravljanje konvertora. Kako ćete videti, jako teško. Prvo, konvertori su nelinearni sistemi, ali su glatko nelinearni.
Drugo, oni čak nisu ni kontinualni sa svim. Oni imaju karakteristike kontinualnih sistema, diferencijalne jednačine, i imaju karakteristike diskretnih sistema, tako što se te diferencijalne jednačine smenjuju. Aha. I šta ćemo sada da uradimo? Prvi korak će biti da to svedemo na kontinualan sistem. Taj kontinualan sistem ćemo dobiti kroz averaging, kroz usrednjavanje ovih jednačina stanja. Šta to znači, vidjet ćete sledeći, na sledećem času, odnosno sledeće nedelje. A onda ćemo da izvršimo linearizaciju. U procesu linearizacije pojavit će vam se nova ulazna promenljiva, a ta nova ulazna promenljiva će biti dihet, varijacija vašeg duty ratio. Ali polako, idemo korak po korak. Kao što vidite, posle mnogo teorije kola i matematike, dođu smo i do energetske elektronike. Cilj ovoga je da dobijete model analitički, da vidite kako funkcije prenosa vašeg konvertora izgledaju, da biste znali kako da zatvorite povratnu stregu. Šta ćemo da uradimo? Mi ćemo koristiti state space model iz 60. godina i koristit ćemo računare. Ali ćemo to koristiti da svedemo model na ono što nam omogućava da koristimo loop shaping. I ja ću vam od celog automatskog upravljanja pričati samo loop shaping metod za projektovanje regulatora. To je ono što je predviđeno za energetsku elektroniku 2. Ima dosta posla, ali mislim da vredi da razumete kako upravljanje konvertorima radi, a kad to razumete, onda bilo koje upravljanje ćete razumeti kako radi. Ono što mi je bilo važno sada jeste da vam pokažem motivacioni primjer. Kako 0,1 ohm, za koji mislite da je nešto potpuno bez veze, na 100 kHz taj 0,1 ohm skoro da ne vidite. Ali na 100 Hz, 1000 puta niže, on igra jako veliku ulogu. Ok, to je bilo sve za ovu nedelju.